Ko je pravi Vojsalaš? Mog oca deda. Mamin kao nje deda. Koliko je to staro? Pa kažem, 37. godini su. 37. Da, pravljeno. Pravlja Salaš. E sad, koliko on ima? Koliko on ima sad godina? 70? Pa slušajte, tu bili stari Salaši. Tu bili stari Salaši, ali ova je tako malo mlađe. Ima tu još i tu dva Salaša bilo. Tako što nisu bili tako stari. Mislim, bio Mađarov star, bio drugi Mađarov Salaš, Spevakov je bio stariji, pa bio je Tirov stariji, pa tu jedna baba Vlčkovka po duži sto, imala Salaš isto, malo Mirkovićov. I onda to bilo super. Mi tu komšije, znate šta, svi za jednog, a jedan za sve. Odlično, slaganje nikad neće ni biti, ni ne može biti. Znate vi šta, je li zabijačka, je li rođendan, je li imendan, to se slavi. Kako se slavi? To kad dođe, onda znate šta, jedna litra, pa ta jedna drugu. Pa već pevanje, to se karta, mi šlingamo, pa ženama već dodijalo. Hajde Jano kući, pa hajde Miša kući, pa kažeš pa idi, ko te drži? I onda nekad, nije bilo često, mi kroz ovaj krevet i ležimo. Oni pevaju, oni se kartaju. Dva sata je, ajde kući. Ko zna di smo bili u zimu? Pa to nije bilo ni teško kad smo bili mladi. Preko, tamo Janko Časar pokonije. Mi preko, dva sata mi Bog ti idemo. Magla pa još ćemo se negdje otići ko zna di. Izgubiti. To se peva, mladost kaže mladozi, mladozi ne kaže šta će. Lane bio prazan čadljak, samo malo, nije rodila kukuruze i jednu prikolicu ostavili. Kaže, to treba porušiti, a ove godine rodila puno. I nije bilo mesta u selu i sad dobro došao čardak. A ja sam sva sretna da je čardak skoro pun. To je meni nešto veliko. Iz daleka se vidi da je žuto. Stvarno, e tako, sam i gotovo. I tako i konje volela, i konje volela, i krave, i svinje, i raditi, i radim do sad. Pa vidiš ti popucane prste, vidi ti ovo. Sin kaže od čega, pa jel ti nemaš pomade masti, imam tu, Bog te vidio koliko hoćeš, unuka to donese, mamička na, mislim tako je gosto primljiva, hoće da mi da, ja se s nju našalim, ja se znam divaniti s njom, ali mislim, džabe mastim, pa od čega imaš, pa kupim i lišće, kupim ja to sve tako, i kad to neko dođe, ja sam stvarno nezglavna, grde doni mene, kakva ja izgledam, prljava, a ne možeš ti čisto da radiš to. A kad ste bili devojčica, šta ste radili u kući? Pa kad sam bila prvo škola, kad sam u školu dolazila, još od 17 godina sam se udala, nisam se devojčila 4-5 godina, i onda u školu, iz škole kad sam došla, jel to bilo sad do podne, u školi posle podne daj na kruni kukuruza, odguraj u kruparu, tamo bili su krupara što su odkrupili i drugom, i to kolica drvena i na ruki na krunila, nije bio krunjačko sad, i krupač i oma sve. Onda ajde pataka, pa šta patka, ajde sad šta, komše imao dudove. I onda patke voleli dudove. Ajde da sad ja ne krunim kukuruze, oni baš kukuruze ne. I ja onda na ulicu i uzmem batinu i
da patke to pojedu i su mirne. A šta? To je ekspres prazan želudac. Trut, trut i nemaš. I onda znate šta? To nije bilo asfaltko, sad šta je? Te, kako sad ja da vam kažem, te vagaše to. Tako, tako. Ne. A to konje dobili bolest od te vodurine, od tog blata. To svaki dan po čop, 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 čop. I oni tu popot, onim popot, ne znam kako se zove, dobili neke suzavice, neke krase. I to do kolena, sve u blatu. I onda mi smo to morali prati. Ko će to, kad se to osuši, ko će to onda ujutru da češe taj, tu prašinu i tu bolest. I onda jednu kobilu tata, a jednu ja. Oni već navikli, ja sednem pod njega, uzmem kabo i krpu i to operem i onda idu unutra. Je li ovo vaša paprika? Jeste. Baš pravo, stvarno moja. Jel je super, šta kažete na to? Lepo izgleda, lepo miriše. Pa sigurno. I zdrava. Ali mora, ali ću biti i kubasit se stvarno. Dobre. Jaj. I sad treba da je samilju samo, jel? Da, da. A kako ste je sušili, šta radite sa njom? Znate šta, prvo oberem, ali sam kasno brala. I onda na konac... I ja to navučem i na čardak nakačim. Ali hvala Bogu, bio vetar i sunce i dobro ga prosušilo. Ali to nije dosta. Onda ja moram, ima vašar što njom, ima poslato, ali ipak kaže da je 1500 dinara kila. I šta je kila? Šta je kila sad, kažete mi? Odnijeli su oni valjda 6 kila. Već su oni samljeli, a sad ovo posljednje, nekako se teško i posljednje bila brana. Nekako se teško sušila i sad meni je to žao da bacim. Za čega ja to da bacim? Ja sam to imala strpljenje, ja sam to u rernji sušila, provrćala ono. Malo pa malo. Pa da, i ona se osušila. I sad šta, mislim, odneću je, ako neće da oni doći, odneću je pa ćemo samreti pa ćemo imati. Od viška glava ne bole. Nema trulih, nema plesnivih i nema petrih. Moram čuvati, jer nekad se desi, nekad ja to mislim, ej, ne trpim na očare baš, a trebalo bi. Ali ne, samo službeno. Da sad, opa čisto je, Bog te, kad ja dam na očare, pa paučini, u majčinu. Pa stvarno, pa to je vreme, prolazi starost je. Jel gori? Biće. Onda smo zakasnili. Ali nije ovaj baš ispravan špored. To je makedonski, ali od Smedereva nema boljeg. Ali oma se osjeti da je ladno. Čim ne gore? Oma se osjeti po kujni da ne gore. Ali baš je suvo drvo i suve čuke i... E šta smo napričali, hvala Bogu. Šta kuvate? Kako mi izgleda dan? Hajde sad, pomognite šta da danas kuvam. Da izmišljamo nešto. Ej, nakuvala sam se i napekla, hvala Bogu dosta. A šta sam ja, juče popila kafu i jela čvarke. I to bilo do podne, ništa više sam jela, više ništa nisam ja jela. I nisam ja ni gladna. I šta će čekati? Vidim ja da ja mršavim, jel starim, jel koji vrag mi je, da sam ja se već promundurila. Koliko imate godina, ako nije tajna? Pa šta mislite? Hajde sad dajte mi neke mlade godine. A vi ako ćete to nasnimati, onda da se više... Jeste stidljivi? Molim. Jeste stidljivi? Nisam. A puno ručnih radova imate, vidim ovdje. Jeste ovo vi sve slikali? Sve. Sve? Sve. I te tanjire i ove čupove i sve?
Pa kad to sve stignete da uradite? Volim to, imam trpljenje. Ko vas je učio te mustre da radite? Sama. Sama. Ja imam šemu iz novina. Ja to možem pokazati. Sad nekog pauna hoću, ako doživim, nekog pauna hoću. I tamo ima 39 boja. I onda ga ja to štimam. Kakva koja treba. Tamnija, lihtija i tako. Idu, znači šta je 39 boja? Ja to uživam i sad to kad ja radim, sad ja ne mogu misliti di golubove lete. Jel neki problem da imam? Ja moram to da brojim. Cveće, to cveće obožavam. Ne mogu vam kasti šlinganje i cveće i sve, i sve. Ja sad ove pelcvane ruže, sve ruke imam izbodene. 140 komada sam ja sama odgajila pod flašu. U školu? Da. Od flašu 2 litra od plastične i presečam i komade odlomim od pelcovani ruža i zadenem u zemlju i poklopim sa tom flašom. I to se meni primi. I sad sam ja namećala. Nije bitno sad za mene, ja imam, ali volim drugom da dam. E, kad voleš da dobiješ, ja volim i da dam. Kad imam. Lako živjeti na salašu? Po meni je. Pa šta? Ej, ne platim nikakvu dažbinu, ali nisam ni u nekom fineraju, da vam mislimo kažem. Nema frižidera, nema špored električni, nema televizor. Imali smo televizor. Tako mali, ali imao bateriju od kola ovi. Šta se tera, mislim, limuzina. Ako volate. Da. I onda to uđak i si na leđa i odnosi u selo da se puni. E, on se pokvario i onda već te akumulatore bili slabi, koji baterije sad, to nema to više toko što bilo. On se pokvario i sad on je u selu. I sad kome ću? Ja to ne. Malo radio slušam, ima i tamo svašta, mislim, poučeno i šta ja znam. A mi smo imali još nekad kad to bilo, kuda idu divlje svinje. Taj, kako se izvao, ne znam nije. Crni rok. Da, da, da. Mm-hmm. E, onda smo mi to imali i još posle, a sad ja kad dođem kod moj nešto malo gledam, ima stvarno lepo, ima lepo, ne moš kasti da nema. A šta će meni? A znate, neko kaže, Bože moj, celu mladost ste proveli na tom salašu. Po meni to ništa ni ne smeta. Tako kad sam mi to sira nosila. Pa dobro, žensko glavo, pa cijelu mladost propustaš na tom salašu. Po meni to ništa ni ne smeta. Ja ni ne znam da sam ja na salašu. Verovali li ili ne? To je navika. Imali smo šar s planinca, ali bio star, ali bio puno uvezan, jer je bio besan. I onda kad ga pustiš voloživinu, a ujesti i mene, tako bio goropadan. Doneli smo ga iz sela, štene bilo. I uvezan tamo gdje je taj sad. I ja idem od bašće, on pačiće broji. I ja osme motiku kad ga ja nalončala. A on to upamtio. Kad ja drugi put kod njega, a on do mene. You know, pa ako šta sam radila? A to su kerovi stvarno posebni. Ovi moji, ni jedan ne smije ga uvezati.
kad se otkine, oni unutra. E, pa šta ste vi za svet? Da žena sad, da sad žena da radi s kerom besnim. Pa, a šta ako mene pokida? Ništa nije važno. I stvarno je bilo tako. I on se otkine s lancom, a lanac debeli od kola, šta ja znam, debeli lanac. I ode tamo kod Mirkovića u šumu i tamo se on s tom lancom okrenuo. I ja, Bože, pa sad će neko ići na bicikli ili kako i da ga još pokida ili koji vrak. Ali kako ću ja po njega? Ja matorom kažem, hajde čoveče, idi ti po njega. O, idi. Niko to ništa, dobro, idem. Uzmem ja leba i slaninu, ajde. Bože, kako smo ga izvali. Hajde, hajde, ej, on s repom maše. I kad ja sad sagnem se njemu, da ja njega E, mili Bož, pa šta ako mi u lice, pa pokida me. Nenormalno keruština. I kad ja jednom, i kad ga pustim, omalo nešto uvati. Ali već živina znala, nije išla kod njega. Nekad ostane mu hrana i onda živina se namami. Ali i oni su već znali šta to znači kod njega ići. I sad on bio uvezan, što kažem, i se valjda razbolo. I bio već mator i on crko. Ja njega onak saranila. Iskopala. Ja mu njega tamo bacila i zakopala. I šta ću se njih zatajiti? Gdje ću ga nositi? Veliki šar planinac. Je li gori? Gori. A mora, čuje se. Mora da goš. Čuje se. Samo slabo grije. To seva, to grmi, ali ja nema. Kao što ste išli na salaš? Da sam voljela. E, da sam voljela i Bog. I volim ga i Bog, eto. Ja ne znam kako bi ja naučila, sad, pa morala bi, ali tako ja razmišljam. Sada ja idem u selo, iskreno vam kažem. I moj sin ima jedno 8 kvadrati, 9 placa. Dugačko ima, mislim bašu. To je tu u prvoj ulici. Ali već ima i do polovinu nazidane čardake, šta ja znam. Ima puno. A na sredini ima voće. A na kraju ima višnju. I sad ja do podne bi sedila pod tom višnjom i plakala i gledala tu. Jer vidim ja moj salaš. A posle podne mogla bi se obući i išla na groblje. I to je to.